Kiša sipa, samo sipa. Sipa to, ovo je sipa, aha. Znači ona je zadužena za sipanje, padanje, kapljenje, prskanje i ostalo. Bila trava, bila trska. A da nešto i mi uradila, a? Da pustiš i nama reći, ne? Evo ti glavne zvezde ispod. Kiša prska, samo prska. Opet kiša prska, aj prska, gde je ovo? Prska, evo. Jače. Dobro. I na rode, i na čaplje. Kiša kaplje, samo kaplje. Znamo ovo sve i... Ili ovako, kiša kaplje. A sluši su šepove, znaš što hvala šepove? Nemoj menjati. Krmljevinu, pa to sam odradila. Nemoj menjati. Pa odradila sam krmljevinu, to je krmljevina. Nemoj dodavati. Kao zašto da ja sam kreativno ostala? Nemoj. Ja njen vidim zakon. Zaključaj. Evo kako. I na staje i na prije. Šta ide? I na staje i na prije.